Gospodine Berček, vi ste sada u Pirotu. Lep povod zaista u Naksi Plus radio ovde dolazi do određenih promena, inovacija. Želimo da program malo promenimo i da već od 1. oktobra sve to krene u nekom drugačijem svetlu, naravno u skladu sa Naksi Nacionalom. Pa evo da najavimo o čemu se zapravo radi. Ovde je zaista mnogo posla, pre svega sa tehničke strane. Šta ste sve to vi nama doneli i šta ćemo mi to od 1. oktobra moći da čujemo? Šta nudimo slušaocima pre svega? Pa prvo hvala što je Naksi Plus radi uopšte izrazio želju i htenje da obogati svoj lokalni program. Znači, to je cilj Naksi Nacionala, jeste da, znači, sve radio stanice u mreži imaju, da kažem, sličan program, ali sa što više lokalnog sadržaja. Tako da nam je veoma drago što je Naksi Plus radio izrazio tu želju. Znači, Naksi Plus radio je svakako i osnivač, jedan od osnivača Naksi Nacional mreže i znači uvek je bio tu i ovo je isto jedan od, kažem, koraka prema tome da postanemo ono što želimo da postanemo, a to da bude, znači, nacionalna mreža sa lokalnim sadržajem. Mi smo sada doneli faktički potpuno novu studijsku opremu, gde, eto, od 1. oktobra već može slušaocima da donese izobilje lokalnog sadržaja, gde će moći da se radi faktički uživo u sklopu programskog sata Naksi Nacionala, program uživo lokalni, gde, znači, tehnika koju smo doneli je definitivno zadnja reč tehnike, koji će, znači, obezbediti i kvalitet samog, znači, sadržaja i emitovanja. Tako da želim svim slušaocima Naksi Plus radija da uživaju u emisijama koje slede. Ovo je veliki poduhvat, zaista. Svesni smo trenutka u kom živimo i koliko je zaista teško izdvojiti značajna sredstva i stalno inovirati i menjati se u skladu sa vremenom. Ovo je veliki zalogaj. Da, i tu bi opet, da kažem, pohvalio Naksi Plus radio, što je u ovim teškim vremenima, gde znamo svi da ima jako velike problema, ekonomskih problema prvenstveno, nema dovoljno klijenata, nema dovoljno priliva, znači ne samo u medijima, nego, znači, svi osjećamo tu ovu krizu. Stvarno bih pohvalio što je izdvojio izuzetna sredstva, mogu tako da kažem slobodno, velika sredstva da se kupi ova nova oprema, da jednostavno nađe način i nađe modus da nađe ta sredstva, da uloži ta sredstva i da napravi ovu prilično veliku investiciju da bi pružio faktički građanima Pirota taj lokalni sadržaj, taj lokalni program i da zadovolji, znači, sve potrebe grada Pirota. Evo da pomenemo i ekipu koja je ovde sa nama. Rekli smo, predstavili vas, Ferenc Berček, ispred Naksi Nacionala, ali tu su nam i kolege iz tehnike. Tu su nam kolege iz tehnike, znači tu je Željko i Dragan, znači Dragan je, da kažem, tehnički direktor celog Naksi Nacionala, a Željko je IT menadžer, znači IT odsek je potpuno njegov, tako da cela ekipa s tehničke strane, znači najjača ekipa je ovde. Odlično. I verujemo da od 1. oktobra, već u prvoj nedelji, negde vidimo rezultate svega ovoga. Pa ja mislim da ćemo mi za 2-3 dana uspeti sve ovo da sklopimo, da povežemo, da stavimo u rad, tako da posle zavisi od vas ovde na lokalu kada ćete odlučiti da ćete imati prvo emitovanje tog lokalnog programa sa ove nove tehnike što smo doneli.